Aj moda, povedať to malo. Rotik. Evo ima i neke dece ovdje. Koje ste vi godište? Četvrt. Aha. Koje si ti godište? Lijepo. Za ove mlađe selekcije. I to je s jedne strane je taj promotivni deo gdje promovišemo i školu i kluba, drugi je ovaj fudbalski deo gdje tražimo talente koje bi dobili. I bilo je igrača koje smo zapazili na kampu i ove koji su kasnije došli u ovaj odnosno školu. Znaš. Uglavnom igrate lepti. Prvi tim ovdje trenira, prvi tim na ovom, ovom ovdje. A tamo ima još jedan, dva, tri terena i ovaj jedan sa veštačkom travom i dva ovaj, travnata. I tamo je, mi to zovemo kavez, jedan manjih dimenzija gdje igraju ovi naši najmlađi netakmičari. Ne znam, najmlađi takmičar koji je 2003, znači 2004, 5, 6 i 7. Najmlađi naš uzrast je 2007. godište, to godište je ove godine u septembru počelo da se selektira i oni uglavnom igraju na ovom terenu koji je manjih dimenzija od normalno. Nikome ne dira, ti koga diraš, čim sedem, uvijek zapadno tribinu sam išao, tu sedem i fio. Odgledaš u takmicu i tako. Znači, često sam je. Znači, navijaš Partizana. I unuk isto, je li tako? Tako. Čega igraš za... Krušik. Da. Šta igraš? Igram levo krilo, desno, vezno. Dok spremio si već kartu za Augsburg, jel dobio si? Da. Znači, dolaziš na Augsburg sigurno, a? Da. Za koju tribinu si dobio? Južnu. Za južnu? Bre, to si opasan. Znači, za jug, a? Dobro, ljubiš se, bravo. Eto vidiš, tamo su te najveće kategorije, tamo ti je Terenčić, tako. Dolaziš sa dedom ili solo? Sa dedom. Sa dedom, znači. Mala balo, a? Eto, momci, to vam je otprilike taj centar na kome su na kraju i tu svi ti igrači Partizana počeli. Hvala što ste došli. Čekaj, šta je to danas? Čujem da trebate nešto da... Imate neku audiciju, casting, trening, šta? Komisiju neku. Komisiju, imamo, komisiju smo specijalno spremili za njega, samo da je čekamo da prvo mu pokažemo kako izgleda i to. A ti treniraš fudbal, tako? Da. I koliko godina? Šest. I navijaš za Partizan, to sam čula. Kupio kartu za jug, već za Augsburg, tako da... Stvarno? Već se spremio. Već sa dedom je spremio posadu, tako da... Od to kartu ćeš nekome da pokloniš. Mi ćemo tebi neko da, kao velikom Partizanovcu, da obezbedimo. Eto, to je otprilike to. Da. Tako da, predsjednik je pokazao slačionice, je pokazao da ovaj naš trening kamp, kako funkcioniše i tako dalje, i kako mi s kandidatima to razgovaramo, pa... Eto, kako prosto, je bilo kandidata? Pa 250 kandidata i sve smo ih ovako, znači, proveli sad, pao sam s nogu, evo, znači, vaš veliki posao. Pa sad da popijemo malo kafu i da sačekamo komisiju da se formira i da onda... Moramo da sačekamo, znači, kakva je komisija, ovdje uključim u sport. Da ne razmišljam od malena, da bi samo razmišljao o tome, nego da razmišljao o budućnosti. Kako si ti, ko je tebe, Ljubiša, naučio da navijaš za Partizane? Tome. Mene. Da, tebe učio. Ko te učio? Mene je naučio otac. I tvoj otac je naučio tebe da navijaš za Partizane? Da. Da te otac vodio na utakmice ili ne? Jeste bili zajedno? Nismo. Niste? Nismo, ne. Tebi tata nije živio, tako? Nije. Znači, i
on je tebi ostavio praktično da ti budeš... Da, da, pošto i on bio partizan, da. Jasno. A koja je naučio od oca da navija za partizan, to ne znamo da se. Deda, jel? Da. Jasno. Od kada ste vi vodili vašeg sina na utakmice, ste ga vodili? Pa ja sam njega vodio čim je, pa njegovi, recimo, kad je imao negde oko 10 godina tu, negde 90 godina, tako. Jeste, on je, jer familija naša tu, Tomići su predzijavu, većina partizana navijaju za partizana. Ovo moj deda. Tomija, drago mi je. Doktore, predlažem sada da odemo do medicinskog bloka, ali stepenicama dole. Da, či spavljaju, vidiš. Ti slobodno ja. Tu su igrači naše leče. Ovo je Fabricio. Evo, brate. Pozdravite se. Kajte se, dobro? Da. Ajde. Šta radi? Znaš. Znači, ti si Ljubiša. Tomić. Kako se prezivaš? Tomić. Tomić? Da. Kad si rađen? 18. godine. 2001. Osmak? 2001. 2001? Da. Znaš otprilike koliko si težak? Da, znam. Kaži. 45. Ajde, znaš koliko si visok? 1,65 m. Šta? Reci mi, jesi bolao od nekih bolesti? Nijesam. Jesi bio bar malo, nisi ni kino, ništa? A, ma to... Dešava se, a? Dešava se, majde. Jesi imao neke povrede, ruke, noge? Nisam, ništa. Jesi bio negde operisan u bolnici, kad si bio mali, nigde ništa? Nisam. Reci mi, jesi alergičan na nešto? Nisam, ništa. Sve jedeš? Da, sve. Baš sve? Sve. Jesi dobio neke lekove nekad, jesi pio neke lekove kad si bio bolestan, jesi alergičan na neke lekove, ne? Nisam, nisam. Da malo vezi ovde. Skini ja. Ajde, skini ja. Ovdje već. Tu ovdje i na kraju. Ajde, vidimo. Da vidimo, komisija je li se pripremila. I posle toga ćemo da vidimo. Znači. Kako beše? Ljubiša Tomić, je li tako? Je tako. Sljedeći kandidat je Ljubiša Tomić. E, tako znači. Ko je ovaj sad? Vo Ljuboj. E, ko je to Ljuboj? Je li Ljuboj? Voli te koko. E, tako. Jeste, to ovaj komisira će. O, kako ste? Je li Ljuboj? E, tako. Poštovanje, kako ste? E. Tako. Ali ima i deda ima svoj... Da. Deda ima svoj dres. Evo, izvolite. Pošto je deda ovde junak glavni. Da, tako. Ja se srećam što sam teško. Poštovanje. Tako. Tako. Prošao je, mislim. Ja, prošao. Prošao je. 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 Deda. Sale, nikad se ne znam, možemo budeš i trener. Tako, majstor, samo u vezi. Ima jedna priča. Stvarno nemoguće koliko on voli. Stari gospodin je u ono vreme kad sam ja igrao, kaže, na mom radiju Partizan nikad nije izgubio. Čim oni pređe centar, ja gasim radio. Tako da nisam doživao poraz Partizana. Tako da znaš, i to ti je ovaj način da ne gubiš utakmice. Upoznali smo se sad nekim prijateljom, ne, nego to isto preko novina, to čovjek je čuo da to. Ovaj, i dolazi on posjet, da posjeti decu, da vidi da obinje kod nas kući, pa je ovaj, on pričao je, taj čovjek da zvezdaš, no nije bitno za to. A i on je, bila mu želja da dođe da gleda, nije gledao nikad nijednu takvu Partizana na stadion. I on je izrazio želju tom čovjeku da kad bude igrali sa ovim... Augsburgom. I on je već jajom mu danas da mu je nabavio kartu i da njih dvojica će da dođe najverovatnije. Neće na jug, ne, on će vamo. Ne dam ćeš ti zajedno. Da, ti i deda zajedno ćete, vi nećeš. Eto.
U januaru ove godine u Baru će se održati zimski kamp omladinske škole Fosu Klo Partizan. I ispred marketinga Fosu Klo Partizan ti ćeš dobiti mogućnost da ideš tamo sa momcima i da zajedno sa svim sjajnim trenerima koji su učili i Sašu i Stefana i Andriju i Petra Grbića provedeš tamo 10 dana na kampu i da uživaš i prosto to ti kao Partizan poklanja. Ovo je danas bilo jedno iznenađenje za tebe. Ja znaš, znači ne radi se ovo za sve kandidate, ja sam video tvoju priču o tebi, o tvom dedi, video sam da te tvoj tata naučio da navijaš za Partizana, i onda sam odlučio da ti ispred Partizana napravimo nešto što će da bude mnogo lepše od teog priloga koje smo imali priliku da gledamo, da ti vidiš da Partizan svoju decu lup ne zaboravi. Stvari si ovi momci su danas ovdje došli zbog tebe. Zbog tebe, eto, to je to i hteli smo i da ti pokažemo i da te upišemo i da tebi, tvom dedi, Partizan malo pokaže da niste sami. Eto, da. Svaka čast i dedu. Tako da, deda. Svaka čast groba. Tako da, eto, to je otprilike to malo iznenađenje. Da se zna. Se kaže mala kada, onako. I onda igrač ide iz hladne u vrelu vodu po suzamica radi oporavka. To kažu da je dobro za oporavak. Kopačke mine. Šta da, ko te savjetuje, legenda. Dođi. Dođi koji ti kopačke ti se izabereš, onda će nam broj dati. A prič? Koje ti se najviše svidio od svih? Biraj, slobodno. Biraj, slobodno. Bip mi rukom, slobodno, nemoj da se svidio. Pazi, ja te savjetujem legendu, onda ćeš neki ovaj ovako crne oko. Ja i grba koji te savjetujem, onda ćeš malo šarenije. Slobodno, biraj, slobodno. Možda. Pa je ove jedne i reći ću... Uću jedne se ne kliza sa šest. Znači, hoćemo jedni sa šest. Da se ne klizaš. Koje ovdje ideš? Ima sa šest, evo ti. Evo ih ovim, ima mešane ove. Ne, ima mješane da mu naručiš ti, on će mu donijeti ovako. Ovak. Ove ili ove a, ili neki. Ili znaš da ja imam... Evo mu jedne ovakve, a druge... Ovakve sam sa šest, znači ti mi ovakve. Ali on voli ove lagane, ti voliš ove lagane kopačke. Pa i ove su lagane. Pa te su lagane, hoćeš ove sa šest. Jedna sa šest, jedna sa 30, evo. Mi ćemo ti to uzeti, sutra će ovaj čika nama doneti, pa ćemo mi preko bilja, da damo za bilje tebi da pošle. Da znaš, imaš jedna kopačka ovako i jedna kopačka ovako. Samo oni kao se. Da. Dobro, a? Da. Sve u redu? Da. Jeste, evo. O, čika Gavran, Pošto mi njega zovemo Gavran, vidiš koliko je tu stvari, a on u podrumima ima skriveno blago ko zna koliko, da ti pokažem ništa, sve mi njemu lepimo. Letimo mu Gavrana, pošto ga zezamo, pošto je on tako garan koji je zavezan kljun, da ne priča, pošto stalo nešto gunđa, što smo dali dres navijačima, što fali jedna lopta, i onda vidiš, on ovdje ima svoje crteže Gavrana, samo što on, imam polako delo je mlado, ima puno godina, nikako da osedi, pa ga mi zezamo da je on Gavran. Gavran, što se kaže. Oni su ovo Divci kod Valjeva. Putuje tri puta nedeljno iz tog sela Divci do Valjeva na trening i nas. Tri puta nedeljno. Jedina penzija je 10.000 dinara koji ima odac. To je opet, sve ostalo je snalaženo. Tako da je to to. Sve smo završili, sve smo ali ja sam njega video i rekao sad ću ja njega da ovdje dovedem i da ga prevarim sa njegovim dedom i da im kažem dođite vi ovdje na trening kamp, imamo komisiju. Kad je ovo komisija, a? Tako, kaže dedom ne može, kaže on u bar, kaže ne može, moram da pitam ja centar da sad ne mogu, ne može da ide on, moram, ne mogu, evo kako da me dođite vi, mi kandidate ispitujemo pa vidjet ćemo neki drugi da se dođe deda i eto. Super. Uspeo sam da ga ubedim. Eto. Čeka nas tamo trofejna sala, da krenemo. Momci, puno vam hvala. Milo mi da smo se upoznali. Ajde, sad ću pozdraviti. Ljubavi, gađi. Nemoj se stići. Vidimo se na Augsburgu, ako ništa drugo. Prijatno. Prijatno. Slušajte, da se najbolje. Čuvaj, djede, prijatno. Hvala, vidimo se. Znači ko moja mora. To je trofejna sala, da uzmemo malo prvo. Jesi? Jesi. Jesi? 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 Da.
posle svega, šta čovjek da kaže, malo iznenađenja, ne može da se svega prisjeti, a ovo je prijatno iznenađenje koje bi svaki poželeo. Ja kao deda, Radostan. Mnogo. Prezadovoljen. Šta kaže, Ljubiša? I samo da mi da nastavi u društvu ovome, u dobrom društvu, da se, da bude čovjek. Pa nije bitno da će igrati, da neće. Samo da bude čovjek svoj i da. A ovde, verovatno, mora, teo nek teo da bude. Jesu to ljudi sa školom, disciplina, zadrvo. Ljubiša, jesi očekivao ovo tome za nas? Nisam. Kakvi su ti utisci, šta ti se na nas najviše svidelo? Kad sam izašao, kad je bio Andrija Žiković i Babović Ilić. Znači, to nisam radio. Da. Znači, kad dolazite sljedeći put? 10. decembra. Da, gledate utakmicu. Drago mi je da ste bili gosti Partizana. Hvala vama od srca, ako zadovolji Ljubiša. Ali zadovoljio, ne zadovoljio, nama je bilo važno da Ljubiša dođe u Partizan i da Ljubiša dobio od Partizana jedan ovako dobar doček i da mu ulepšamo ovaj dan. Ništa bolje ne je bilo, ništa bolje. Hvala vam što ste bili naši gosti. Hvala vam. Da. Da. Eto, predsjednik i generalni direktor Partizana su vidjeli priču u Partizanovom vesniku. Bilo je prošli put u Holandiju, pa nisu mogli da budu tu. Bile su pripreme, ali su rekli, ono što smo obećali, 10. decembra, prva utakmica Ljubišina u životu, da ćemo da ga upoznamo. Najveća mi želja bila da dođe, bilo koju utakmicu, samo da dođe na stadion da vidi. Evo, ispunilo se želja i nadam se da će biti veri navijač i da će stalno dolaziti Partizan. Da će što danas biti srećne ruke. Tako. Mislim, pa šta ćemo biti? Ja bi ovako ispred fudbalskog kluba Partizan, pošto to je prva utakmica, tebi i tvom dedi poklonio te ulaznice, ulaznice koje su za ložu, na zapadu svečane lože, tako da vam to bude i ostane uspomena i da se sjećate na utakmicu i nadam se da će biti sretna. Ja ću to zvanično da uručim, da te poljubim. Eto. Hvala lepo. Evo, izvolite. A ovo je poklon od našeg kapitena Saše Ilića i od njegovih saigrača, znači od igrača fudbalskog kluba Partizan Kopačke, koje treba da ti nosiš i nadam se da budeš dobar fudbaler u njima. Evo, izvolite. Hvala. Direktor će da... Također od fudbalskog kluba, već znaš, bit ćeš učesnik na našem letnjem zimskom kampu u Baru i nadam se da će tamo da započne svoj prvi fudbalski. Da. U crno-belom dresu. Da. To je otprilike to. Tako da, eto, nadam se, vidite, oni su našli vreme, znači stvarno ovako, svi su napeti, velika utakmica, ali da ispoštujemo naše navijače, posebno ovakve navijače koji su nam uvek bitni i potrebni, da pokažu da Partizan ne ostavlja svoju decu, jel tako smo rekli? Porodica cijela navijala. Otac mi je 27. godina umro, navijao za Partizan. Evo imam unuku 2005. Deda, vodi me, deda, da igram lopte, hoću. Kao šta ti rekao, pozdravi mi? Babović. Pozdravi Babović. Tako, deca, stvarno su... Koje mjesto najviše voliš da igraš ti? Mene, pa ja volim da igram veznu, levo i desno. Levo i desno, bravo. Ko ti umljeni futbaler? Iz Partizana. Ovako, Babović Ilić. Bravo. Znači, ti si taj tip igrač. Jeste. To je to. Se sviđa Kopačke? Da, sviđa. To je otprilike. To mu je Saša rekao, znači vidi, on mu je preporučio šta da izabere. I tako, znači, pošto je on rekao da je to igrač sličnog tipa, kada vidiš, za mene su bile te, tako da bile su još neke koje nisu bili modeli, ali ovo je on odabrao i rekao, znači ovo je najbolje za veznjak, ima, znači za odbranbenog, za napadača, tako. Eto, to je otprilike ta
priča, meni je drago da smo uspeli ovo da ulavimo, hvala i predsedniku i generalnom direktoru, stvarno ovako veoma je zauzeto, svi su onako uzbuđeni zbog ove utakmice, ali mislim da eto, prošli put nam je Ljubiša doneo sreću pred Alkmar, pa se nadam da će da donese sreću. Odmah, ja mislim da je odmah čestitao. Tako je, čestitao odmah. Odmah, ono već. To je to. Tako da, eto, to je to. I dobra je utakmica, prva u životu da bude utakmica za prezimljavanje u Evropi. Ja mislim, eto, to je tako. Važi. Nadam se da je ovo prvo i da će biti 100 utakmica. Da. Hvala.